hladnog zato što sedi. Samo kazna kad nema niko. Bravo, Stefane.
Nema više. Šta je, otišla baterija? Moram da nađem, ali ne može nigde da se kupi ta baterija. To je... Maj? Ma neka, nemam pojma, neka specifična. Može jedan preko onog AliExpressa da se... Moram Mariju da angažujem da ona to naruči. Ona je stručnjak za to. Čisti. Imaš kod Delta City-a. Znam, onaj, ono, sve baterije, ili kako se zove. Ja se nalazim za štampane ploče. To baterije koje Renata se zove. Renata Hill. Polaki se! Više, ne u nazad! Ne u nazad! Tečić, više. Veći telefon. Da, da, ima oznaka. Ti bilo 20 minuta. I gotovo, čao, nema. Ali kakva goveđa glava na golu. Ajde, Filipe. Ovaj ne svira ništa. Samo prelazi. Na primjer, Živković to ne mora, on već ima sinče. Ne, tebi neka puši. A pare sedi i drži je za ruku. Ja sam gledao. Može i to, bre, Dobro, možda nije penal, Indija da bi mora da svira. Sigur. Ovo je pomoćni futbol. Jedina dva čeka. Bravo! Jo, vaj, korođen! Samo od jednom nešto dođe za kmeča, a crlja puta. Nemoš trojica. Stojao tri noge. Ajde. Ko je spravio 20 tima?
Ovo je presedinu gde je najveća buča. Ajmo, bre, crveni, bre! Pećeš, bre, jebote, bre. Ajmo, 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 ajmo! Odavde isto nešto ide. Kulo! Ono brzo bilo. Šta si ti oni krivi? Jebem te, golmane, usta! Što si uvatio? Ustima. Jebem te, ustima! Pa daj, bre, Filipe, koji ti je đavo, jebate, 50 u loptu izi. Nema usilja. Evo neč! Lomi ga! Pa znam, trojica ima, bre, ako je... Pa nema, nema komu. Završila mi Kostamajka. Ruka! Ruka! Usupi Kostamajka. Bravo! Yes, kontra fall. Stalo si čekao loptu. Nema diskusije. Nema, nije ništa. Ne, nije se. Jeste to. I prošao ih je, što ne smisli. Ne znaju da, da igraju odbrane. Promet, ne igraju se da se postane prema dana. Opa! Opa! Čoka! Gde je mu? Čoka, bez opet. Daj mi! Evo rade! Evo rade, prošao! Evo ja se vikine, otvoru kapiju! Bravo je Mavi, gde svaku je loptu izgubio. Ali nema snage. Se prošlu utakmicu lepo igrao. Dok, ali je igrao samo polu vremena. Gledajte kako ste poklonili. Da, ima dobru priču. Da, ima uvijek. Evo ga Ljuba, evo ga Ljuba. Evo ga Ljuba. Evo ga Ljuba. Ja, ti. Tiči, Čoko, tiči, vamo, nema niko. Tu liniju. Neće, 11. Filja igra, igra će naprijed, neće nam. Evo ga, Ljuba. Vođi Čoko, čuvamo ti mesto ovde.
Dođi, čoku se pa je ovdje, ej, gdje se pa je što imamo? Da, viču. Šta ko da kažeš da to nije za tebe, šta ti si više nivo neki? Jer u terenu! Jer u terenu! U ofsajdu. Pa ne. On lego tamo. Jer lego na sred terenu. Izađi ti sa njim! Ko izašao onaj mali, izašao Mare, ušao ovaj. A, jok. Pa jeste. Pa jeste. I njega i... Naša, naša! Digni glavu Pavlaka. Šta sad sviraš? Golmana. Šta ga njegov nagazi? Pa valjda. Pa njegov ga nagazi. Šta se rendaš, majmune, jedan? Soba. Soba sa 4 stola, brate. Šećimo tamo, šalo po ovoj kontinentu. I neko na Barići 4 stola. Tu se roka do sandvića. Ola bre, majmune, sedi dole bre! Ti tu trena kuđi preko glave bre, sisa jedna bre! Sedi dole bre, alo! Sedi dole, majmune! Musa, ko ti izdiritilo? Znači, nema jedan prikupinje. Treba, idemo s kontra strane da ga pljujemo. Treba li bi da ga pljujemo? Evo ga crnja! Evo crnja ulaz, ja ide, pes na gosu! Ajde, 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 ajde! Ajde! Naši su gorinu u vidu. A što ide posle dogovora? Pa! Ide Hendrik. Viš pošto ovo? Sad! Ne, pa, Trinja će ti pomogu. Tamo smo glasili da je Hendrik. Da radi ruci, podržali se poziv. Poštuju da ljudi, ne znam.
Kako je 20? Ma, 20, skoro 30 minuta. 5 minuta najmanje da smo duši. Sad će kusati da prikolje. Sad će mali da me odere. Sad će da te napravi teleskop od upeta, znaš? Sad će te obesiti teleskop. Nemoj da vagrit ću samo. Nemojte, vi ste drugari! Znaš ono kao u NBA-u? Sam, sam, sam! Leđa, leđa, leđa! Nega rade. Ajde. Lopta, lopta! Sa dve noge, bre, kakva lopta s dve noge, jebote. S leđa s dve noge, kako? Ajmo, doktore! Ajmo, doktore! Kako si ga ti me udario, majke ti Bože. Studija majmune! Ti pomoćni! Majku ti jebem! Nema pišu. Ne, majke, sami si ti kao sudan tip, sujete. Sad ću ti nosi mi pistol za pojas i kući. Nazad još! Nazad još! Vani! Nazad još! Gledam neki meč, naši kao sudje razvoj. Ovo je daleko. Centar se znamo stati. Moro vam. Evo ga, i rade pretoča, ajmo, rade, ajmo! Kako brzo je? Ovo, mislim da kod da ja znam onak, ali... Više po mali skupi kad crema i beži kući. Nemoj to da se igrati, nemoj to da se igrati. Offside bre, jao, Max, 5 metara. 5 metara. Kako ne vidi, ne prati da kalkuri njega da... Bravo, Denise, bravo, Denise! Nisam
Bravo, Čoko, bravo, Čoko, bravo, ajmo, ajmo, palju smo, razi to. Dobro, baka se. Nije smije. Leđa, leđa. Bravo, Čoko. Bravo, ajmo, ajmo, crveni. Nije prihvatio. Nemoj nazad, jebote, ima sveleta tamo, jebote, ti lopte u tebi Yeah.
Bravo. Dobra lopta. Tić! Strojicu! A nije? Ne, ne, ne. Ajmo, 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 Ejdi bre, sudija bre. Aj, sudija, smešan si kod crtani film je. Bre. Smešan si kod crtani film je. Bre. Ajde bre, beži bre. Alo bre, neku ti poruku. Majmune jedan. Seksualni devijant u najgore vrste. Ušu niste. Gdje je lepo. Kada je on sam što si onda dobro. Izađi ti s njim! Pa se bereš ti na njega, mi ste dobro. Ajmo, ima nas više! Evo ga dar, evo ga dar, sad kreće ovdje kudru. A kasnije su počeli. Ima 11! Kasnije. Pa znači, 5 minuta minimum treba. Slavi su po zaštekaju. Dobre, dobro, dobro. Opet ih ima 11! Sudija, prebroj! Pogledaj ovo jebo. I šta je sad sudija? Pa daj bre sudija, jebote, jesi ti lud čovjek, jebote, bog te jebo. Daj mu crveni kartu. Pa sad se on setio jebote da mu da žuti karta. Kakva budala. Kakva je to budala. Evo
Ne može Filip ovdje. Teško. Preblizu. On mora bude jak šut. Ma je on je golmanog ugao, treba da šut. Da, da. Beži u svoj ugao! Tako! Poglavo, poglavo! Poglavo! A, ma bre, smirite se više, bre, jebate, vol. Žena, ja te ne poznajem, je, samo da ti kažem, je, ja da te branim neću. Ne, odličan je šut, odličan je šut bio. Odličan je šut bio. Daj, brisi, izmeni gomala, brisi bez gomala igre. Samo sad da se čuva. Stavi suđu na to. Pa ne treba da, mislim, treba da igra i svoj igra. Odlično, odlično. Ode wow, ode wow. Mi, ipak je, ipak je u gola, u gola, u gola. S one strane zastavice prošle, za malo. Hajde, pobite se, ajde! Pobite se, nekako! Idi u zadrugu! Dajmo žuti! Dajmo žuti! Dajmo žuti! Opa će te kuruli! I metu se tebe! I da poniramo njegu! Kaora jebote! Evo se da! Ovo fito je verano! Ovo je daj! Goveda glupa. Goveda glupa. Šta? Ne, ne, ne. Još
ko bi izašao. Ajde, ajde, crveni! Kome, kad nema nikog? Vrati gol! To je, brati, kao mi napadamo nešto, čuje bregoje. Napuni te šest. Idi Čoko, idi ima i dvoje. Idimo pita. Što pravi ne ide u kadru? Što da ide? Ajde, Stefane, gdje si? Jebi! Aj malo se smirite, mislim, tu su mu i roditelji, nema smisla. Aj, aj malo. Na pamet, pilja na pamet loptu baca, znači to je čudo jedno. Samo dva minuta produžio. Budala. Budala. Ajmo! Kao lopta izvršila.
vazduhu. Sada sam mu rekao, nemoj da je istrčala. Ima tamo uzor. To nije tvoj posao. Tele! Idi na skok, Tele! Idi na skok! Idi na skok, Tele! Sad sviraš. Ajde, po lopti je bila, je. Daj bre, sudija, jebate. Stvarno, sudija, jebate. Ajde, sudija, stvarno, je. Nije ovo ragbi, druže, daj mu crveno. Vrati ga za sisu! Kako se zalete. Bez brusa. Šutiraj na gol, Tele, ne zna ništa! Tele! Kako srti ti, Čoko? Tele ti tata, pička, ti materina. Bravo! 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 Bravo